Žestoko, Miljan Vračević, Nenad Aleksić, Šaj i Uroš Čertić galamili su po Beloj kući, što je ponovo probudilo zadrugare, ali i razljutilo Necu Lazića, koji je iz sve glasa počeo da urla na njih. Sad ćemo da vidimo ko će da spava, rekao je Neca i počeo da urla iz sve glasa. Necu hoće da spavam, urlala je Milica. Aleksandar Momčilović više nije mogao da sluša Necu, pa je došlo kod njih na krevet, onda se pojavio Ivan Dragić i krenuo da je skloni, ali se desio sukob sa Pecom Lazićem. Zadrugari su počeli da prave haos i svi su se probudili, zbog čega je reagovalo obezbeđenje.